U ovoj emisiji upoznajemo vas sa ljubimcem, tačnije jednim od ljubimaca, koje ima glumica Cvijeta Mesić. Ona nije skorašnji ljubitelj životinja, a kako se bostonski terijer Vito neprikosnoveno uselio u njeno srce, saznaćemo zajedno. Ja sam od detinjstva imala pse, odrasla sam sa psima, što mešancima, što ovim rasnim. Onda mi smo uvijek imali i mačke. Jednom je moj tata čak sa nekog putovanja, gdje je išao kolima, na primjer po Bosni, dovo i neko lane, i to smo imali jedno vreme. Zečeve, ježeve i tako, tako da mi smo porodica koja jako voli životinje i smatra da je život bez životinja nezamisliv. Odnosno da nije kompletan. Evo sada u krilu držite jedno malo čudoveštance. On je tu od skora kod vas, je li tako? Da, Vito je, Don Vito je kod mene od februara meseca. On je došao iz Mađarske, on je Mađar. Ima pasoš Evropske unije, onaj sa zvezdicama, piše European Union, Republic of Hungary. A pre njega je, sam imala Lolu koja je bila iste rase, Lola je bila iz Renjanina, međutim imali smo nesreću da je umrla na porođaju. I onda je Vito praktično došao, ne na njeno mesto, on je došao na svoje mesto, ali on je došao eto da me uteši i da popuni tu prazninu od Lole. Ovo je Boston terijer, bostonski terijer. Ja sam ove pse viđala u Americi, po ulicama Njujorka, i stalno sam želela, međutim, da ih imam, međutim, mnogo su skupi tamo. Tako da, evo, sad su se pojavili u Evropi i eto ga Vito. Svi misle da je francuski buldog, onda ja moram da objasnim da je on u stvari bostonski terijer. I on je, u enciklopediji piše da su oni ne laju, ne linjaju se, vole decu, i piše da su well behaved, što znači da možete da ih vodite u goste. Vito, kao i Lola, ide sa mnom u pozorište, sedi iza scene, čeka da se završi predstava, spava, onda kad počne aplauz, on se budi, ide s nama na gostovanja, kad Jugoslovensko dramsko moje pozorište putuje. Sad smo bili u Banja Luci nedavno. Tako da bi je bio je po raznim mestima, eto. Koje su to osobine bostonca koje vam baš onako imponuju? Jer kada sa psom živite, onda je tu ta simbioza nekih međusobnih osobina veoma bitna. Pre svega ja obožavam životinje, smatram da su mnogo čistije i mnogo bolje od ljudi. To je, možda sad to zvuči kao da ne volim baš ljude, ja volim ljude, ali životinje stavljam pre ljudi. Zbog te njihove nevinosti, čistoće, 100%-ne ljubavi, odanosti, bezuslovne ljubavi u stvari. A ova rasa, pa samim tim i Vito, oni su strašno, kako da vam kažem, kad kažem poslušni, ne u lošem smislu, oni su nekako dobri, gde vi tu i oni, sedi vam tako u krilu, važno je samo da je tu pored, nisu agresivni, nekako su, ne znam kako da vam kažem, nekako je tu i greme, a ne uzima puno prostora za sebe. Eto, ne znam da sam to dobro rekla. U svakom slučaju, jako je tako dobroćudan, strašno dobroćudan pas. I ja volim dobroćudne pse i ljude. Imate i mačke, kako se on slaže sa macama? Pa mace ga preziru, ali onako, i samo kad prođe pored njih, samo ga ovako šapom udare. Tako da on jadan se boji, ne smije ni da ode tamo gde su one, pošto ja imam tri mačke i to su ove dve ženke koje su sterilisane, one ga mrze onako strašno i ja ih razumem, jer kako da vam kažem, imam veliko poštovanje prema mačkama, mislim da su one mnogo inteligentnije od pasa i uopšte to su onako životinje, slušajte, svaka čast mačkama. Tako da on je sad došao i uzeo im prostor. I to je u redu, mislim, da se one tako ponašaju, jer niko ih nije obavestio, jel, nego se ovaj samo pojavio jednog dana. A one čuvaju svoj prostor. Tako da ja nekako sad i prema njima sam pojačala brigu i hranim ih čak malo više, da bi se one prosto, da se ne bi osjećale ugrožene. Tako da one ga ne vole, a on voli sve, on i njih voli, mislim. Samo one mu ne daju da im priđe.
dosta ste putovali po svetu i vi veoma dobro znate, videli ste to i verovatno i osetili šta zaista znači kada se kaže pet friendly ili objekat ili taj neki kompletan odnos prema životinjama. Krenulo je to i kod nas, do duše sporo ide. Kako vam je mišljenje, koliko će vremena proći dok ljudi ovde prvenstveno promene neku svoju ličnu svest prema životinjama kao našim suživotnicima i saputnicima, a kamoli do trenutka kada ćete moći sa svojim psom bez nekog prezrenog pogleda i da sednete u kafić, da popijete piće i da odete na bilo koje mesto, da ne remetite ni sebi ni njemu onaj neki ritam kakvim bi želeli da živite? Ja mislim da će jako mnogo vremena proći. Ja mislim da je to kao i sve drugo pitanje edukacije. Ja mislim da naši ljudi prosto nisu dovoljno svesni da su životinje, neću baš da kažem iste ko mi, ali na neki način ravnopravne nama po svom pravu na postojanje. Znate, to je valjda isto pitanje nivoa svesti jednog društva. Kad ne budemo imali toliku količinu nepismenih ili slabopismenih, razumete, kad nekako kao društvo malo stanemo da malo osjetimo neki kontinuitet, ja mislim da će to tek tad biti. Jer ne vrede zakoni. Ja gde god idem sa ovim malim psom pa imam problema. Tako da, naravno, ja se uvek borim za njega, kao što se borim i za sebe, ali mislim kod nas se životinja stvarno smatra, ja ne znam, nižim bićem. To je jako bolno za nas ljude koji jako držimo do životinja i smatramo da njihove emocije i njihovo razumevanje čoveka im daje vrlo visoko mesto u životu ljudskog bića. Tako da ja bih volila da to bude brže. Ima ljudi koji se sada, kako da kažem, uključuju u razne akcije, što mi je jako drago, i ja se trudim kad me zovu uvek da se uključim u neku akciju kad su životinje u pitanju. Ono što vam govorim o svesti, znači, i ja se nisam rodila ovakva, jel, da tako razmišljam o stvarima tipa harmonija u prirodi, živeti u skladu sa prirodom. Ja sam mnogo radila na sebi, na širenju svoje svesti i nisam ranije o tome uopšte razmišljala dok sam jela meso. Ja sam jela meso u životu, jel, pošto se u kući normalno i jelo meso i ja sam jela. Ali ne samo meso, meso je simbol nečega. I onda polako ulazeći u filozofiju, u odnos sa božanskim i te tako neke malo čudne stvari, jel? Ja sam odjedan put shvatila da i životinje imaju dušu, kao i mi. I da one imaju emociju. I da njih neko ubije da bi ja to pojela. I tog trenutka, sećam se, mene počeo da boli stomak i ja više nisam to mogla. Jednostavno nisam mogla. Ja zbog svojih makrobiotičkih ubeđenja ne jedem sir, mleko i tako dalje. Ali tog trenutka, znate, te sve životinje imaju oči, imaju dušu, jao Bože. Uvijek mi je teško da o tome pričam, stvarno, iskreno mi je teško. I onda sam ja rešila da ne mogu više tako, prosto neću, nekako da to nije etički prema životinjama. Što ne znači da svi treba tako, ja ne znam, svako treba iz sebe. I svog odnosa prema svetu. Znači, ja ne tvrdim da je moje najbolje, ja više to nisam mogla. Drugi, svako prema sebi, jel?